Hello everybody! Oh fuck, to nije moje ime. Pozdrav svima ljudima, ime Shadowtime, danas sam dobio Diamond Swordek. Dobio sam Diamond Swordek. Yeah! Cepaj. Imam Diamond Swordek. Pozdrav svima ljudima, ime Shadowtime, danas ćemo igrati Minecraft i to konačno što sam obećao u mojoj prvoj ili drugoj epizodi na kojoj me je gađao, pa sam stao, slučajno stao. Idemo da cepamo drva. Cepaj. Inače, Minecraft mi jako laguje. Zato što... A fuck! Snima! Kome ga... Ideš u moju ocu, gle kako me snajpe. Ne vala neš. Snimat ćemo i Hunger Games na drugim serverićima. Ako budem ušao. Eto. Imam skin. Jesam lep. Turaj to. I'm just now ready. Ujedi u moj oc, pa to je taj. Pro. Za ništa. Yeah. Turaj to od gornje. Smeće! Pa. Minecraft. Chestplate. Neću moći praviti. Gamer. Imam samo chestplate, fali nam ljude chestplatera. Nema veze. Idemo bez njega. Ujebate. Izvinjavam se slučajno. Ćemo da photoshopi. Ajde mojac. Nemoj biti. Sine. Nubara. That's se igra strelom. Oh fuck. Kome gađu? Cheater! Mamu ti. Fuck, neko me gađa! Kome gađa? Jesam ja provjerio čestove, zaboravio sam. Imam pecaljku. Mogu da pecam igrač. Koči. Sine, ako me neko pogodi, kraj. Ne! Imao sam Diamond Sword! I evo nas u još jedan Minecraft. Nakon što sam crko bio. Tako imam kit. I me nemojte slučajno da ste kopirali. Da ja budem lep, dečko. Lep. Imam ja još skinova. Imam. Nemojte me gledati. Bajikaba. Da. Hello, bitches. Shadowtime. Možda budem još jedan ima Minecraft channel. Sinovi mogu gvozdene čizmice. Ne sme niko s nama da skače. Znači smo u gradu. Sad ću nekom ono kao da dam zlatni mačetu i pokljaću ga za avem. Ne sme niko da vidi ovo. Ne to. Crafting table. Tak. I have a crafting table. Ne sme niko da priđe ovdje, inače ću ga iskamenjavat. A vidi imam i kapicu. Hej bog te čudo od deteta.
crafting table, Nemoj se nabosti na kaktus. Šta ja mogu da radim? Neko se teleportovao već. Ovo onda ću ja mislim preskaučit. Ubi me. Dosta. Ne! Ovo je kraj. Ja nas još u jednu epizodu nakon što sam crko. Ja sam skočio u rupicu naravno. I čekamo. I počinjemo za 3, 2, 1. Ajmo da kupimo ovo što imamo. To je za nas. Oje. Idemo dole. I ne vidim ništa. Jer mi sije sunce. Computer. Ke. Ajmo. Putajemo. Opala. Svaki pro. Bop. Dosta sam ja i nagradio. Ne. Fuck. Svaki noob. Gledaj onog što gleda dole, bog te. Ne to. Eto, sad ja vidim kako treba. Eto, sad imam ja puno drveća. Mogu da gradim. Sine. Dođi. Dođi. Sam tupec. Ideš u majacav, ideš. To je bilo to za ova epizoda, nadam se da ste uživali. Vidimo se neki drugi put.